Dobar dan, dobro nam došli i ove srede će pred vama i među nama biti najvažnije i najzanimljivije teme u ovom postizbornom, ali i predizbornom ambijentu koji je zaista konfuzan. Naš prvi današnji gost bit će moj kolega iz nedeljnika Radar, Zoran Preradović, a ovo su vesti dana po našem izboru. I da krenemo. U Skupštini Srbije završene su konsultacije poslaničkih grupa oko izbora potpredsednika Narodne skupštine, članova radnih tela i stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama. Te konsultacije pratila je naša Radica Stevanović. A osnovno javno tužilaštvo u Smederevu se oglasilo nenadležnim u slučaju organizovanog prevoza žitelja Male Krsne u Beograd zbog sumnje na promene prebivališta zbog predstojećih izbora. Gotovo identičan odgovor stigao je televizije N1 i iz višeg javnog tužilaštva u tom gradu. Više javno tužilaštvo u Beogradu saopštava da iz izveštaja N1 ne proističu indicije da je izvršeno bilo koje krivično delo. Što se beogradskih izbora tiče, vlasti planiraju nove izbore u glavnom gradu za 2. jun. Međutim, hoće li ih tada biti, između ostalog, zavisi i od toga da li će opozicija na njih izaći pod postojećim uslovima. Tu je još i dilema da li će redovni lokalni izbori u drugim gradovima biti održani istog dana, kao i da li će na sve lokalne izbore socijalisti i naprednjaci ići na jednoj listi. Vreme je za našeg prvog današnjeg gosta. Među nama je urednik novog nedeljnika Radar, Zoran Preradović. Zorane, dobar dan, dobro mi došli i hvala što ste ovde. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu. I hoćemo da uradimo sad tu veliko otkrivanje. Ja molim kolege da pokažu, dakle, ovo je tema. Kreće se oštro, to je tema koju je Radar i načeo kroz vest o prizemljenju Srbiju u smislu države. Srbiju u smislu svih naših avio-operatera. Tako je. Dobro, to je svakako ovaj tekst koji ćemo sa zanimanjem. Krajnja mera ukoliko verovatno potpuno. Prvi utisak koji imam, pošto evo sad imam to zadovoljstvo da držim. Jako je puno sadržaja, budući da je prvi broj, on izlazi na nešto povećanom broju. I kvalitetnim tekstovima. Ja se nadam, ja se osjećam kao student posle ispita. Znate šta, od trenutka kad sam... Kakav je ovo trenutak za sve vas? Redakcija je takođe zadovoljna. Ćemo da pokažemo ovu divnu ženu koja je našla svoje. Jeste presedan, zaista, nikada se u našoj zemlji nije desilo da cela redakcija da otkaz, kaže, nije ovo više naša priča. Pa kako da vam kažem, malo čas vam rekao, svi smo mi prošli neke nove... Juče da uradi ni ovde kod mene Zdravko Ponoš. Međutim, Miloš Jovanović je jutros rekao, uskoro će biti sastanak i uskoro ćemo mi sve to predočiti javnosti. Vi mislite da ako se desi bojkot, da bi trebalo to da bude neka vrsta aktivnog bojkota. Da li mislite da će svi biti slobodni? Mislim, sad vas pitam nešto ovako vrlo načelno, da će unutar obe koalicije sve biti složni oko toga i kako vam deluje to jedinstvo Srbije protiv nasilja i koalicije NADA za sada? Za sada deluje usklađeno, prilično. Meni se tako čini. Ono što mislim da je važno je da to... Mogli bi da koncentrišu snage na Beograd, mogli bi da koncentrišu snage na kontrolu izbornih mesta. Tako je, ali čini mi se da bi negde sa stanovišta tog spajanja, zato što atmosfera, kada govorimo o ovim ponovljenim izborima u Beogradu, zbog Beograd zaslužuje srpsku vlast, vidim Zoran Panović celu kolumnu je posvetio tome da se pravi ta patriotska atmosfera u Beogradu, se brani Kosovo, jeli? Razumemo čemu govorimo. Da, dakle, s jedne strane, pokret za narod i državu bi mogao da bude napravljen baš sada pred lokalne beogradske izbore. Da li je Beograd tačka gde se spaja praktično Republika i lokal? Za vladajuću stranku dobra tema ovih. Ja, upravo to sam, uzeli ste mi reči iz usta. Ne znam koliko je uputno za SNS da se uopšte bavi Kosovom, osim... Sutra kupujemo i čitamo Radar i neka vam je sa srećom ovaj novi početak. Ja se jako radujem da prelistam ovaj broj. Hvala puno na lepim željama i hvala na pozivu. Hvala, najlepše. Zoran Preradović je bio među nama. Idemo mi dalje. Raskol između roditelja, đaka, škole, Vladislav Ribnikar oko budućnosti školske
zgrade svakim danom deluje sve veći, deo javnosti procenjuje da bi država morala da bude energičnija u donošenju konačne odluke kako bi se sprečile nove razmirice koje zaista skreću pažnju sa ove ogromne tragedije koja se desila. E sada, mi svi ovde na Novoj iz dana u dan pratimo događaje iz života junaka serije Vreme smrti, koja se od ponedeljka do četvrtka emituje od 8:30 na našoj televiziji. I stvarno su nas osvojili mnogi likovi. Među njima naročito Tola Dačić, Aćimov prek i grub sluga, čiji je život ispunjen mukama, patnjom. Maestralno ga tumači moj sledeći gost. Zvanično je penzioner, to će vas verovatno iznenaditi. Pozorište je malo stavio po strani, međutim, kada govorimo o snimanjima, ne da je aktivan kada su serije u pitanju, aktivan je i kada su sinhronizacije dugometražnih crtanih filmova u pitanju, gde njegov glas ponovo progovara iz jednog od junaka u četvrtom delu franšize Kung Fu Panda, Slobodan Boda Ninković. Iznervirao u prvoj epizodi kao čovek koji je praktično na neki način proslavio što među nama večeras. Dobro mi došao. Bolje te našao i sve vas u studiju, naravno. Po poslove najavi, ja samo mogu da ćutim, izvolite. Onako mudro da ćutiš, ali Bodo, zaista, Vreme smrti nije laka serija za gledanje. Ja verujem da tvoja uloga čoveka koji šalje četiri svoja sina u rat je bila onako jako kompleksna za tebe. Jel se sećaš tog momenta kada si dobio scenariju, kad si video negde? Ja se sećam trenutka kad me... To je evo, četvoricu sinova šalje u vojsku. Ja mislim da je to bio i ključ čitave stvari, jer je Tola pokazao vitalnost, odnosno pokazao jedan, možda na prvi pogled, vrlo zbunjujući optimizam, ali na reči Aćima Katića kako možeš da sviraš kad ti je sin poginuo, on je rekao sviram za žive. Jer ih je ostalo još trojica. Tako je. Dobro, i koliko je bilo zanimljivo igrati sa Slavkom Štimcem, koji praktično ima potpuno drugačiju emociju u tom očinskom pristupu? Pa mislim, Slavko i ja se znamo još iz Braće po materi. Sve nas i da pogledamo Vreme smrti i da shvatimo kroz šta smo mi to sve, mislim, govorim kao nacija, prošli tada. Pa, ovo je... Još jedna prilika da u stvari na osnovu jednog vrlo, vrlo skupo plaćenog iskustva izvučemo nekakve prave zaključke. Voliš da radiš sinhronizacije s obzirom na to da znam da to uopšte nije naivan posao? Nije to dođem i izgovorim neke rečenice? Pa jest, to nije ni malo, vrlo je kompleksno, zavisi naravno i od količine i od svega. Ali je meni to predstavlja veliku zabavu, jer je mogućnost za igru, za improvizaciju velika. Naravno, moraju da se poštuju tekst i sve, ali šilje broj jedan. Inače kao pojav, pa da, to je pravi. Znaš, on je u svom prajmu, znaš, kao u najboljim godinama. Pa ja bih rekla, ako smem, da sudeći po ovim ulogama koje sam videla. Zahvaljujem se. Hvala puno. Boda Ninković je bio među nama. A u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu je održan jednosatni štrajk upozorenja. Deo zaposlenih okupio se u...